Dobroveče. Vest o smrti ruskog opozicionara Alekseja Navalnog u zatvoru odjeknula je u celom svetu. Ali u to da je Navalni, kako je zvanično saopšteno, umro prirodnom smrću nakon što mu je pozlilo posle zatvorske šetnje, ne veruju čak ni Putinove pristalice i saveznici, samo što oni to ne smeju da kažu glasno, kao što to rade Putinovi protivnici. A na Minhenskoj međunarodnoj bezbednosnoj konferenciji danas se prisutnima obratila supruga Alekseja Navalnog. Predsednik Srbije Vučić sedeo je u prvom redu, jeste kao i svi ustao kad je gospođa ušla, ali nije se pridružio aplauzu. Time je bez reči prikazao suštinu svoje spoljne politike. Počeo je Dnevnik.